nosso novo episódio. Danas ćemo ja i moji braći igrati. Vrstaj! I pogotovo što ja snimam, molim ću da uzmi uzmi bura. Nič. Danas je, da bi bilo zabavnije, za tvojih očeva ćemo da uzmem nekog Blauvela, i onda ćemo s tim Blauvelom da igramo. A vi ćete u komentarima pogoditi kog Blauvela uzimamo. I vi ćete da kažete ako igrate Blauvel, šta recite nam u komentarima koji je vaš omiljeni Blauvel, vidite da ja imam krova. Sljedeći put ću ja da snimam i djecite, imam ja 13 Blauvela. Mnogo dobro, imam jednom, losu, evo jednom snimku. Ako ne znate koje losa, ovo je novi Blauvel, ja sam ostavljati. Evo sad ćete da vidite, u kanu nas. Ja sam se učlanili. Vas je drug. Leon i Pero. Ako i vas je drug. I ako hoćete, možda to se učlanite u nas kan. Zove se. Se zove veliko JKZ. JKZ. Veliko, zove se kao veliko JKZ, možda se zove tako, neće imati mjesto i što niče vam publika, ništa, ništa. I prijavite se na moj kanal! U komentarima ću da vam napisam kako zove. Vidite se komentarima sad u duo. Čekajte, kipa, vidite ovo, ovo je moj... Ajde, u duo, Anđo! Vidite ovo gejka, vidite, vidite. Koje sve ima kartice? Uđite u duo! Ove, za ove kartice se ja spremim. Čuti, uđu u duo! Krećemo. Uduom! Duo ćemo. Da. Da sam led. Led crkoj. Uza sve spukla. Dobro, ekipa. I danas je li imamo duo, možda budemo pričati ili da eti, to mi ide nas, da budemo što bude do igrice. Ako nam bude koču, ali tu je igrice naš, ne mojte da se vidite, izbacit ćemo još. I ako se učlanite. I ako vam se svidi ovaj video, lajkujte, ne zaboravajte, lajkujte i komentarišite. Ne zaboravajte lajk, komentar, da nas ne snimamo, ako vam se sviđa, ako ne. Ništa ćete snimati. I pišite dole. Snimat ćemo ako želite Free Fire. Sam snimim Free Fire. I snimat ćemo Zmajo Dragon, Big Bro Dragon. Snimat ćemo Bravo. I snimat ćemo koji god. Snimat ćemo Roblox. Roblox imamo stvari. U drugom videu snimat ćemo Roblox. Ođe s malo muzike. Ne priča se s tom kontrolati. Ja bevim se! U sučinem. Izvijete po toj reći ljudi, ima se malo. Sunce i ptajska! E, ljudi, ja znam sve što nalazi u ovim kutijama. Krompir! Ja volim krompir! Dva trofeje, ba sam blika. E, ljudi, ovdje mi trebaju gemovi. Na zašto mi ljudi trebaju gemovi? Za losu. Ču mi da vidimo da će da... A da li se vidi to? Koje? Pa... Mada ovo nam je prvi video. Vidjet će da li se vide. Da. Posle ću vam pokazati sliku. Glavo straja da bi mogli da znate kako je. Posle ću bati sve te klipove na YouTube. Baci na prvi. Kopi, kopi, baci, baci, kopi. Kradi, kradi! Baži! Od sada dve! I ja dve. Imamo dvije. Da li momče, prijatelju moj? Jebe me da li! Ođa! Ubi da li! Sad, sad, gigi! Bravo, gigi! A ja sam ga ubio, to obleskila! Znači tako sam ga ubio ostrovo mojim. Ja sam Otrovković. Pa pa me zavite, Otrovković. Od samo tobe. Pazi sad, djela, pazi se! Klop, klop, klop! Otrovo sam je. Neće možda. Moj zadnji smidi. Ne, ko to kaže? Spike, brate moj! Ljubim te, usta tvoja! Peva moja! Prevušimo tebi sve kiku moju. Ljubim te, usta tvoja! Gitaricu! Slušajte ovu muziku! Ja volim krampir! Čet! Volim krampir. Čet! Izgubi se! Ja izgubi se! Ja volim krampir! I dobro ljudi, ovo će biti kraj videa.
Prima ćemo ovaj box sad. I ne zaboravite da lajkujte i komentarišite. Izađi. I pojavite se na moj.